Još. Kuća časti u redu je za nov početak. Jeli, nisi valjda pobego, a? Si izašao, a? Kad bate mu? Evo, nema 5 minuta. To mi reci, bre, pička mu materina. Šta je bilo, šta ste susreli, bre? Šta se dereš, keveti, komadi, vuča? Čuo sam ti ispred zgrade, kretenu. Najbolje da uzmemo ovo sve, da odnesemo, da spakujemo i da se prijavimo sami. Šta, da ih ne cimamo od ovde? Gasi muziku! Znaš da mi se učinilo da sam te već videla? Jebale te pare, brate! Buraz. Šta ima? Šta me gledaš, majmun jedan? Šta lagano? Ako sam ti rekao vozi, vozi, to idemo brzo, ne lagano. Rešni to sam. Jer jasno? Važno je samo da znaš da niko nije kriv. Važi, brate.